Pozdrav svima, moje ime je Vojnik Imska Day, danas ću snimati mali vlog dok se vraćam iz radnje, evo kupio sam hleba da mogu da doručkujem i kao što vidite na nekim mestima se i zadržava sneg, jako ste rekli da neće, ne znam, možda će se i zadržati, bilo bi super da možemo da se svi mi ljudi grudujemo, samo namestim, znači izbacit ću video Far Cry-a. Moram da vas prekinem za čas, sad ću da se vratim u video. Ok ljudi, evo me, kao što vidite, na terenu ne može se zadržati sneg, ali na ovaj tu delu trave može. Snimat ću i Far Cry, evo da vam i pokažem kako ja izgledam. Ćao ljudi, kako ste? Znači, evo neko kuće tamo. Ja se sad vraćam kući i poprilično je hladno po rukama ako nemate rukavice. Znači, kola su malo pobelala. Ega, Cuki. Ćao, Cuko. Vidite, napadalo po kolima sve. Znači, pitanje je da će se zadržati. Ako bude, bit će super. Znači, ja čekam da snimam Far Cry. Znači, snimit ću i šta se otprilike u njemu nalazi. I evo, vidite, automobile. Tako da... Ovo je bio jedan kratak vlog, ako vam se svidio ovaj video, obavezno ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekih od narednih epizoda. Pozdrav!